Mijana Jovanović, bivša reality učesnica, koja je inače veoma aktivna na društvenim mrežama, nije se oglasila putem Instagrama nakon što je napustila reality na iznenađenje brojnih pratilaca koji su je mesecima podržavali. Njeni pratioci su nestrpljivo iščekivali njenu reakciju, ali ona nije usledila. Ša je najavio da zajedno sa Mijanom putuje u Kragujevac, ali se mnogi pitaju da li se to zaista dešava danas. Do neki sumnjaju da Mijana nije otišla u Kragujevac, drugi veruju da ju je porodica oduzela telefon zbog čega i dalje nema pristup svom Instagram profilu. Reper Ša, njen partner, nije mnogo komentarisao ovu situaciju. Postoje mišljenje da njihov odnos nije najbolji ni izvan realitija, te da Ša ne dozvoljava Mijani da se zadrži u svojoj porodičnoj kući i obavi ozbiljan razgovor sa roditeljima koje je javno ponizila tokom finala Elite. Prva komšinica Mijoninih roditelja ispričala je da se drama u kući Mijoninih roditelja i dalje ne smanjuje. Ona je istakla. Mijonina baka je očajna. Ona je jako fina žena koju voli ceo komšiluk. Kad su krenuli u Beograd na finale, baka Milica je bila ubeđena da će kada Mijona čuje njihovo mišljenje o Ša, da će odmah krenuti sa njima u Kragujevac. Ipak, to se nije desilo, kao što smo i svi videli. Vratili su se sami, a baka Milica je posebno bila uznemirena. Pošto je veoma dostojanstvena, ona nije žela da pokaže suze, ali je vrlo brzo pričala sa mnom i rekla mi je: "Videla si sve na TV-u. Moja unuka je jadnica, prava jadnica koja tvrdi da je zaljubljena u onog nesrećnika. Nije želela da dođe sa nama, nego otišla u Zemun kod onog nesrećnika. Sramota šta nam je priredila. Ponizila nas je sve. Mi koji smo toliko brinuli o njoj i odgajali je sa puno ljubavi je otišla sa nekim ko se ponaša manično. Ne znamo šta da radimo. Oni ako budu došli, mi nećemo da ih primimo." Eto, to je rekla Mijonina baka kada sam jutro srela dok sam išla u prodavnicu, ispričala je prva komšinica. Kako će proći prvi susret roditelja i Ša, vidjet ćemo.